svima ljudi, danas ćemo malo igrati Minecraft. Što se tiče ljudi moji Minecrafta, snimat ćemo Skyblock. To je ljudi nova mapa. Kao što vidite, ovo je nova mapa, tu imamo drvo, kod čega imamo lavu i imamo led. Znači, to će da nam posluži za nešto. A počnem da kopamo. Sad da mi ne padne drvo. To uzeli smo ga. Kopaj. Držim na shift da ne bi pao sa sveta. Ajde, bravo. Ljudi, uzeli smo 6 komada. Sad ćemo da uzmem da rastvorimo ovo. Ljudi, kao prvo, znači napravit ćemo jednu radnu tablu. Tako. Uzet ćemo, ne tu. A dobra, svejedno. A nije svejedno. Ljudi moji, nije svejedno. Moram da... dobro. Tako. Sad ćemo ljudi moji da napravimo jedan kram da bih mogli da iskopamo ono što smo naumjeli. Tako. Pomožem sa kram, pomožem sa bilo čim. Dobro. Evo ga. Tu ćemo sada uzeti ovako, tu postaviti. To ćemo da plastujemo. Čekajte. Jao ljudi, pa ja nisam dobro uradio. Sad ćemo ovdje kao da prostajemo lavu, za sad samo da uzmem kofu. Za minut ćemo sad, nećemo to dugo. Evo ga, i to ćemo prokopamo. Zbunili smo se ljudi malo, pa donijeti ništa. Na greškama se uči. Dobro je kad nam izašlo ovo mladica. To, ljudi. Napravili smo mašinu za kamen. Pa hajmo sad da nakopamo malo kamena. Ne! Odmah je počeo to da gori. Sam da vidim ja da ne padnem. Ma čekajte ljudi, sad ću ja da uvatim da ne bi pao, da bi mogao da imam prostora. Pa hajmo sada. Dobro. Dobro, nakopali smo. Malo više kamena nakopamo. Sada ljudi moji da napravimo kramp. Što? Ključ za koliko da zagorim. Ne znam šta je ovoj lavi. To imamo 3 kamena, 4, 5. Ljudi, kao prvo nakopat ćemo jedno 15 kamena da bih mogli da malo proširimo ostrvo. Tako da ne bih mogli lako da padnemo sa ostrva. Dobro. Opa, 14, 15. Sada. Ljudi moji. To ako hoće neka možda padne. Sad samo shift. Samo shift, ljudi moji. Tako. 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 Shift. Dobro. Dobro. A ne znam što sam ovo stavio ovako. Ovo bre, ne padaj mi kamena. Nema da mene... Ma vidi ovo ljudi, šta mi kamena samo palo. Dobro, za sad ćemo ovako. Palo sve to. Ljudi, ja imam jednu ideju. Hoćemo uzeti ovako i zakropit ćemo. Hoćemo sve naravno da pošišamo. Tako. Ekstra ljudi, za sad
nam je onako malko prošireno ostrvo. Tamo ima ono. Ljudi, ja sam htio da odem tamo po to, a to ćemo u narednim epizodama. A mogli smo sada krenuti da prema putići. Do tamo. Ide kamen ishoćio. Nakopat ćemo jedno 15 kamička da bih mogli da krenemo ka tamo. Mislim tamo. Na drugo ostrvo. Eto jedan upao unutra. Nije. Kao što znate ljudi. Ja ovo moram još proširiti. Znači ja ovo moram još da proširim. Jer ne želim da padne tako lako s ostrva. Dobro. Dobro, sad smo ga proširili. Pa hajmo tu da stavimo ovdje jednu zemlju. I tu je zelena dica. Tu ćemo da posadimo. Ovdje ćemo kako pavamo malo. Dobro, tu da stavimo da kidamo. Ljudi, hajmo da nakopamo makar 15 kamička. Kopaj, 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 kopaj. Ma gdje? Sad taj kamen. Ja ljudi, što mene nervira kad mi upada u tu lavu. Dobro, 5 i mene 15. Dobro. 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 9. 10. Ako nastaje ovako, moći ćemo lako da skupimo. Mage, nemoj upadat u lavu, nemoj me nervirati. Ajde ljudi, što me nervira to upad. Evo ga ljudi, 15 kamička. Smo nakupili. Ok ljudi, mislim da bi to bilo to za ovu epizodu. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro.